Pa da, poslednja noć kao gazda. Jesi dovoljno iskoristila pogodnosti? Jesam. Ovo, luksuz jedini koji imamo na farmi, za tuširanje. I bilo mi je prijatno ovde zato što sam mogla Koliko da si se se često izolujem. tuširala, molim te? Samo jednom dnevno. Jednom dnevno. Jednom dnevno, nisam puno radila, tako da mi je to okej. I prijelo mi je što mogu da se izolujem od svih. Dođem ovde, zavalim se, pijem kaficu, razmišljam i tako. I o čemu razmišljaš kad se skloniš ovdje? Pa mislim se, Bože, gde sam, šta će mi sve ovo, kako to sve sad izgleda. Osjećam već ove žene da me ne vole, da su ljubomorne, to sam ja već omirisala u vazduhu i sad je samo Ko je pitanje. najljubomorniji na tebe? Šta misliš? Najljubomorniji Jelena i Tamara, Maja, pa onda tu tako malo ti pijuni kao Bojana, ima ih. I onda sve to u paketu, sad je samo pitanje kad će onako svi da me napadnu u isto vreme. A što misliš? Što je to tako? Ne znam, evo bila je žurka i sad svi treba da se opuste, da igraju. One su se bavile sa mnom i da me guraju, nisu mi dali da igram. Stalno misle da ja samo poziram, da gledam gde je kamera i da mi je sve taktika i da... Eto, smetam im. Znači, samo ujutro kad se sredim i kad prošetam, kad kažem dobro jutro, njima nije dobro. Da. Umesto da im bude dobro jutro. Da, kad već kažeš dobro jutro. O, Bože, dobro. Šta misliš, hoćeš i ponovo biti gazda? Da li će te neko od ovih ljudi u izolaciji staviti za gazdu? Možda ne završava tvoj mandat. Mislim da me neće niko staviti ovaj put za gazdu. Znam u stvari ko će biti gazda od prilike. Maja, Zorica, Bojana. Nakon njih? Da. E, znaš možda ti da su se Maje i Rade kladili da će se on smuvati s tobom i da će odlepiti za tobom. Nisam znala da su se kladili, ali Rade je prvi bacio ovde oko na mene i pokušao tako nešto u samom startu, ali videla sam da je Majin pion, tako da sam ga odmah spustila tamo A gde da mu je nije mesto. Majin pion? E pa onda šta, onda bi makar ušlo u neku komunikaciju sa njim opuštenije. Ovako znam da je sve rađeno ciljno Dobro, ne, i... ali on je sam rekao sad da je on i nije hteo dalje da ide, jer je ispalo da je to Majina i da ono, da je u start odustao od toga i da to nije gazio. Čudni su mi svi ovi momci ovde. I Što? Vlada, i Jaca, i Radek. Sve je nešto... Nešto... Nisu... Nešto ne valja. Nešto ne štima. Ne znam šta. Dobro, jesi ovdje, kad si bila ovdje sama, često si pričala sa kamerom. Jel to zato što nemaš s kim da pričaš u kući? I kamera ti menja nekog, jel? Da. Ja ne znam da li oni prenose ovo kad ja pričam samo sa sobom ili u kameru, ali da, tako Pa kažem svoje naravno, pa kako mišljenje. da ne, sve se snima. Zato što sam ja imala dogovor sa mojom drugaricom Tašanti, ja sam rekla ja ću tako na tremu da pijem kafu i da tebi prepričavam taj dan i šta mislim o nekome, pa oni ako prenesu, prenesu, ako ne, ne. I ovim putem pozdravljam i nju i moj PR tim i moje istaknute i fanove i porodice i sve. Odlično. Jedinstvena prilika kad stvarno osjećam da smo malo u lajvu i već sam zaboravila na... Da. Da. Dobro, reci mi kako si zadovoljan svojim gazdovanjem Mislim proteklih da sam sedam? super obavila svoj posao gazde, da sam dosta ja to dobro organizovala s obzirom da se osjeća blagi bojkot, inat, jer sam ja gazda. Mnogima je to onako malo ispod časti. Ne ispod, kao odradit ću posao bilo kom gazdi, a ne zato što je stanje, tu se to osjeća, ali dobro sam ja sve to raspodelila, čuvala sam ovde i hranu da imaju do posljednjeg dana šta da jedu. Ljubomora se osjeća, sujeta ženska mnogo, pa onda mi prija tako da se izolujem. Nisam učestvovala tako u masne fote i te igre, taj show, mada ja to sve podržavam, ali tako, meni više odgovara da se malo distanciram od svega. A šteta da se ne uključiš bar u masne fote, to je baš šteta. To mi je žao što sam zaspala to veče što sam Pa ponovit će propustila. te verovatno, Nadam šta? se da hoću, pošto rano ležem i rano ustajem. Da, ajde za to jedno večer da se spremiš, kad bude. Malo da odmoriš, mislim Da. da imaš snagi. Dobro, hvala ti. Ljudi, čuli ste kako je iz jednog ugla izgledala sedmica kada je ona bila gazderica. Šta nosi sledeća sedmica, vidjet ćemo. Hvala ti, Stanija. Hvala tebi. A mi idemo na kratku pauzu, najkraću na svetu, a onda sledi epsko finale ove večeri.